12,5 minuta do 9 časova, jedan poziv na jednu zanimljivu, neobičnu izložbu. Na ime u Muzeju grada Beograda do 30. juna trajaće izložba Sjaj Renesanse, koju su preredili asocijacije Invito Vito Accorte, Fausta Fornazaria i Italijanski institut za kulturu u Beogradu, a pre nego u našoj predstavnici gostovala je u Njujorku, Madridu i Pekingu. Zašto ne bi trebalo propustiti priliku da se poseti ta izložba, čućemo od Tanje Živković. Kada se zakorači u Muzej grada Beograda, doživi se pravi preporod. Na trenutak nam se čini da smo na dvoru u Milanu, Mantovi ili Veneciji. Kostimi izloženi u salama predstavljaju pravu galeriju nekih od najpoznatijih ličnosti italijanskih i evropskih dvorova, porodica Medici i Gonzaga. U pojedinačnim odajama muzeja nailazimo na odeću rekonstruisanu na osnovu odeće koja se može videti na najstarijim slikama majstora iz prošlosti. Izložba Sjaj renesanse nastala je iz želje da se govori o lepoti, prefinjenosti, umetnosti i želja da se načini nešto što može da probudi emocije, da bude raj za oči posticaj za um i radost za dušu, rekao je direktor Italijanskog instituta u Beogradu, Davide Scalamani, otvarajući izložbu. Sa renesanstvom se javlja novo, moderno doba i na poseban način se predstavlja odnos između ljudskog bića i sveta. I naravno, renesansa je poznata i po svom umetničkom aspektu, dakle, po mnogim poznatim italijanskim umetnicima, ali imamo tu i nešto drugo. I upravo ta vitalnost renesansa se vidi u mnogim aspektima, a kao što i mi večeras možemo da vidimo, vidi se i u načinu odevanja, u načinu na koji su se ponašali vladari na, na dvorovima renesansnim. Te renesansne vrednosti se šire po čitavom svetu, dakle harmonija života koja je veoma bitna, koja je važan koncept renesanse i posle se prenosi na odeću, na hranu, na muziku i na sve ostalo. Dakle, to je prošlost, to je nešto što se odigralo pre 500 godina, ali tada su gledali šta sve može da se uradi, ali na neki način mi i danas vidimo efekte tog doba. Dakle, to je prošlost naše sadašnjosti. Prezente di questo passato, i figli di questa grande epoca. Nikada, kao u doba renesanse, odeća nije toliko predstavljala simbol. Upravo se na osnovu odeće prepoznavao društveni status onoga koji ju je nosio, njegov čin, uloga i moć. Ovi kostimi govore o istoriji, umetnosti, arhitekturi, gastronomskim navikama, muzici i igri, teatru, svakodnevnom životu. Ukratko, o svim aspektima koji čine kulturu jedne epohe, rekao je kustos izložbe Fausto Fornezari. Za svaki ovde izloženi kostim Bilo je potrebno 3 do 4 godine, Za neke čak i 6 godina da bi se realizovao. Dakle, mi smo tražili uh, Sve informacije koje smo mogli da dobijemo U nekim starim dokumentima koji su se očuvali U arhivima, u bibliotekama Dakle, najviše su nam poslužila neka pisma uh, Gde smo mogli da vidimo nešto I da odnosno da saznamo nešto više O svakovnenom životu koji se vodio U doba renesanse na italijanskim dvorovima Dakle, tu smo mogli da vidimo Šta su oni kupovali, kako su to bili materijali koji su oni kupovali, na koji način su se izrađivali kostimi i onda smo sve te informacije do kojeg smo došli dali profesionalcima u određenoj oblasti i onda su oni to koristili kako bi sačinili niti, tkaninu, zatim nakit, dugmiće i sve ostalo što je potrebno da bismo dobili jedan ovakav kost. Questi passaggi è stato fatto solo e soltanto per questo Predstavljene tkanjene su unikatni komadi tkanji na razboju sa predivom, gustinom tkanja i bojom koja se u najvećoj mogućoj meri približavaju onim originalnim kojih danas više nema. Prostična visina u doba renesanse bila je oko 1,50 m, kaže Kustos Forlazari i govori o radu i izradi kostima. Sono molte perché poi lavorano in diversi momenti. Mnogo ljudi je radilo na ovim kostimima, ali u određenim momentima, da kažem, izrade. Dakle, imamo one koji su se bavili istorijskim istraživanjem, zatim imamo fabriku koja izrađuje samu tkaninu, dakle, imamo bar osmora, devetore ljudi tu. Kad sve saberemo, već imamo možda 15 osoba kada brojimo i ove iz, istraživače, zatim imamo krojače. Znači, ne možemo da kažemo da minimum dvadesetro ljudi treba da radi na, na bilo kom kostimu ovde izloženom. Dakle, mi kad pogledamo kostime vidimo da je to nešto neverovatno, ali kad malo zamislimo, shvatit ćemo da u stvari mnogo ljudi stoji iza, iza ovakve jedne stvari. C'è dietro il lavoro di molte persone che hanno dato tutto il loro piccolo contributo per farlo. Renesansne zabave su trajale danima i noćima i u njima su se smenjivale bogato ukrašena jela, muzički, plesni i pozorišni program koji je služio u veseljavanju gostiju. Zbog toga, jedan deo izložbe predstavlja Vladarevu gozbu, scenu koja dočarava salu renesansne palate. Dugački sto je raskošno postavljen, a na zidu je skupocena tkanina. U tanjirima su fazani, a iz čaša viri grožđe. Na izložbi u Muzeju grada Beograda do 30. juna u redku smo prilici da, bar na trenutak, osetimo pravi sjaj renesanse.